To je bilo dislocirano iz saveznog MUP-a i znam da je to bilo jedno od zgrada onog Siva 3. I tamo sam dala svoju ličnu kartu. Ovi ljudi sa ulaza su me prosledili i odveli do nekih soba. Bila sam smeštena u jednu malu sobu u kojoj nije bilo ništa drugo nego jedan pisači sto i dve stolice, jedna naspram druge. Onda se pojavio neki čovek, mislim da je to bio neki inspektor, i donao mi je dosje, stavio mi je na sto. Prethodno me upozorio da ne smem ništa da beležim, da ne smem ništa da uzimam. I da, eto, sad mogu samo da vidim to šta piše, pa koliko zapamtim. Dakle, na početku dosijeja postoji moj profil i procena moje ličnosti, tako da sam u nekim detaljima videla nekih izmišljenih stvari, ali me fascinirala ocena mog lika u kome je pisalo da sam nepotkupljiva. Da se na mene ne može uticati ucenom, potkupljivanjem i na bilo koji drugi način. I ja sam bila, što se toga tiče, veoma zadovoljna tim što sam videla. I ono što me naročito iznenadilo jeste da sam shvatila da je služba ulazila dva puta u moj stan. Za mene je to potpuno bilo neshvatljivo, moj stan nikad nije bio prazan. Znači, oni su tačno znali i dobro osmatrali, ušli i videla sam šta su uzimali tom prilikom i piše se prilikom pretresa tada i tada, nađeno je, pa onda vidim, uzeli su, pokupili su sve moje, slikali su sve moje telefone, sve moje kontakte, moje vizit karte. A ja sam u to vreme dosta sarađivala i komunicirala sa strancima.